Poštovani gledalci, dobro jutro. Dobrodošli na kanal naše Balkan televizije. Na moje veliko zadovoljstvo. Evo, ja vam želim kao i svakog jutra dobro jutro, da provedete dobar dan. Mi smo tu da vas pre svega dobro informišemo. Broj telefona, dobro poznati broj telefona na koji nam se možete javiti je 011-415-9800. Ako želite nešto da pitate moju današnju gošću na samom početku, sad ja moram da priznam da naši gledalci mnogo vole advokate, tačnije vole da čuju savete advokata, pa s tim u vezi Jovanka Zečević danas sa mnom u studiju. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našla i hvala na pozivu. Ovo je zaista istina. Kada su advokati gosti, tu linije ne mogu da se zaustave koliko su usijane. Pa razni problemi, valjda, pa ljudi onda vole možda da čuju da mi možda možemo da nađemo neko rešenje. A ja se nadam da im pomalo i pomognemo i da na taj način im olakšamo neku situaciju koja im deluje teška i nerešiva, a ja mislim da uvek ima rešenje. Dobro, ta besplatna pravna pomoć, mislim, osim ovako telefonski, je zaživjela u praksi, jel? Pa jeste, još uvek nije. Advokatske komore sad to kreću. Imamo sad jedno lepo savjetovanje na Zlatiboru, pa će verovatno malo biti između ostalog i to tema. Tako da ima toga i sada, postoje i pri opštinama te besplatne pravne pomoći. Ja kažem, i kancelariju koju ja radim vrlo često je i naš, ja kažem, gazda, mi ga tako od milošte zovemo, gospodin Toma Fila nam daje tu vrstu uvek i neke ideje da ljudima pomognemo, da damo neku vrstu, ali te besplatne pravne pomoći. Ali dobro, za nas advokate ne važi baš da smo mi neko ko tako dajete savjete za džabe, kažu da mi sve naplaćujemo. Dobro, mi vam nismo platili da dođete. Ali ne, tamo posla. Ali volimo da pomognemo i mislim da je dobro, zato što vrlo često ljudima malo treba da bi izašli iz neke agonije u koje se nađu, a kasnije su vam oni vrlo zahvalni i vrate se kao dobri klijenti. Je li istina da postoje oni koji su zavisni od sudija, od sudova, od tužbi? Ja mislim da ima, da ima, da ima zaista. Ja sam se smijala sad i mojim klijentom koji kaže, a šta ću ja sad da radim kad mi završim ovaj predmet? Ja onako gledam, da, da, šta sad da radim? Tako da prvo da vam kažem, ima ljudi koji tu nađu verovatno nešto što njih sad onako podstiče da ostvaraju neka svoja prava, da su u pravu. Ali mislim da treba tu biti fair i uvek ljudima nekako reći da je važno da krenu u tu priču zaista ako ima osnova, ako ima smisle, ako ima potrebe i ako je to jedini način da reše. Sigurno je uvek dobro da i mi advokati budemo ljudi i da ih posavetujemo da probaju da nađu rešenje, ako je to nemoguće, onda tu smo mi. Osim novca koji se uvek prvi pominje na listi potrebnih stvari da biste pokrenuli jedan postupak, tu su i živci, tu je strpljenje, odnosno manjak strpljenja. I to se onda odražava ne na jednu osobu, već na čitavu porodicu. Tako je. Ljudi vrlo brzopleto uđu, sad ću ja da mu, znate, pa razne izraze, i sve ću da ih tužim, što kažu. A onda ne razmišljaju da su ti postupci, makoliko mi često kažemo to je zbog suda, to je zbog loše grada, nije. Ima tu mnogo faktora koji utiču. Znate, vi ne možete da predvidite vreme kad će ja kod vas da stignem u emisiju, da li će biti gužva u saobraćaju ili neće. Zamislite da li je moguće predvidjeti koliko će neki postupak da traje ako postoji niz dokaza koji vrlo često nisu nešto što zavisi ni od nas ni od suda. Zavisi od toga da li se desi da neko se razboli od svedoka, da li se desi da neko od državnih organa neki papir ne dostavi sudu koji je neophodan, da li se desi da sudija tog dana ima nešto, hitan sastanak mora da odloži. Da li je često i druga strana, koju naravno mi zastupamo jednu, neku drugu i drugu, da će neku ideju da dobije da malo ipak to odloži. Tako da moraju ljudi da budu svesni da nijedan sudski postupak vrlo teško možete da isplanirate. Sad, po ovom novom zakonu, da već više nije nova, ali koji koristimo, da kažemo, parnični postupak, vi imate na tom prvom pripremnom ročištu, sudija vas pita i šta ćemo, koliki je okvirni rok. Onda mi sad tu kao tužioci skraćujemo ga što kraće da traje postupak sa što manje ročišta, a kao tuženi smo onda realni. Ja gledam sebe, kao menjam tu ulogu ko kameleon, sad kao tuženi odmah bi ja to duže i vi sad tu kao predvidite, to će da traje, ne znam, 18 meseci, 5 ročišta. Pazite, to je idealno da bude tako, ili ne znam, 12 meseci. Ali nije uvek tako. Zato što postoje niz stvari na koje vi ne možete da utičete. Na neke možete, neke malo i namerno, naravno, mi ponekad, ako smem to da kažem, zloupotrebimo. Desi se da neko bude bolestan od svedoka, da malo i advokat ima nešto drugo ili da se otkažu punomoćja. Znači, ima tu stvari koje, nažalost, koristimo u zavisnosti na kojoj smo strani i koje ja lično ne savjetujem, jer na kraju vi morate doći do nekog kraja, na kraju vi morate platiti te troškove. Sva ta ročišta koja se odlažu, bez obzira što su odložena po tarifi
pismu i advokatskoj, kasnije kad se naplaćuje i sudskoj, koju oni, naravno, advokatska tarifa je nešto što vi istaknete u troškovniku, pa sud dodeli troškove, to na kraju neko mora platiti. Tako da mislim da je važno da čovek, kada uopšte razmišlja da nekog tuži, iscrpio sve ostale mogućnosti i jedino mu je ostala ta način, to je sudski postupak, i onda da se dobro pripremi i koncentriše dokaze, što sada zakon i traži, da vi na tom prvom ročištu pripremnom kompletno sve koncentrišete šta ćete posle izvoditi. I onda kad vi sebi napravite, imam jednog divnog veštaka s kojim ja sarađujem, koji kaže napraviš svoje karirane kao male podsjetnike, ili ja kažem to su kao karirane fioke, i tu staviš sve te dokaze, ovaj, i to ti je za tužbu. I kad to sve vidiš, ti vidiš da li je to ono sa čime treba ući u postupak i što ti predstavlja ipak jednu veću izvesnost da ćeš uspeti. Dobro. Ali šta bi mi radili da se oni ne tuže, tako da ovo sve što sam rekla, lepo je, ali... Tačno, dobro, uvek smo iskreni, pričamo onako najiskrenije. Sada, Jovanka, u toku je rasprava usvajanja zakona o ozakonjenju. Hoće li taj zakon doneti nešto dobro, koje su prednosti tog zakona, da li ima mane, možemo li malo da približimo? Može, ja sam se smijala, kad ste me zvali, brzo sam uzela malo čitavnim šta sve može. Da vam kažem, pa ja mislim da hoće, da će taj zakon da pomogne, jer prvo ono što kažu da će svi objekti biti satelitski snimani, što znači da će time vrlo lako dolaziti do toga da li su ti objekti u postupku legalizacije, da li su za te objekte predate, odnosno dodeljene građevinske dozvole i šta se dešava. Pa će na taj način, pretpostavljam, jel neke ideje, koliko sam ja to sad čitala i gledala, je to još uvijek u proceduri. Još uvijek i oni raspravljaju. Jeste. Ono što sam videla da je ideja, to je da se za, nažalost, rušenje, ljudi kod nas dođu, zaista kad su u nekoj teškoj situaciji, kaže rušit će mi, mi onda naravno sad krenemo da nalazimo načine da se odlaže i da nalazimo prostora da možda nešto još pribavimo što bi promenilo odluku. Sad će to malo biti teže, jer svi oni predmeti koji su predati i koji su u postupku legalizacije, dešavalo se da ljudi samo zahtev popune i predaju i vi ste u postupku. I to je to, to može da traje koliko? Mi sad, u zavisnosti od brzine kojom rešava sekretarijat za legalizaciju, to može da traje, to je mnogo predmeta. I vi sad imate tu potvrdu da ste u legalizaciji, dok god ste u tom postupku, vas niko ne može da ruši. E sad, ova situacija je davala još malo prostora, pa kad vas odbiju za tu legalizaciju, onda oni dođu kod nas, eto nama prostor da radimo, tu je onda tužba Upravnom sudu i tu kreće taj postupak koji također traje. E, to je naravno sve odlagalo rušenje. Sada, koliko sam pročitala, a nadam se da ne grešim, kažu da će biti praktično rušenje moguće kod bespravnih objekata koji su dobili konačno rešenje, dakle koji su odbijeni u legalizaciji. Dobro. Već će tu biti data mogućnost da se ruše bez svih ovih ostalih stvari kasnije koje smo mi do sad koristili kao instrumente za nerušenje. To je ideja. I ono što sam pročitala, pa smo sad vi i ja, ja sam u stvari tražila od vas savjet, malo smo pričale dok ste me doterivali da budem lepša, to je da će se zabraniti prodaja tih bespravnih objekata, odnosno da način na koji će ta, u suštini, ja mislim da će to biti i najbolje, jer ako nešto ne možete da prometujete, onda što biste gradili, time automatski ćete i sve ljude u startu ćete im davati ideju da je potrebno da sve pripreme da bi to bilo pravno i legalizovano, a ne bespravno. Dakle, pokušat će da zabrane promet na taj način što pretpostavljam da će to ići kroz katastar, tu zabeležbu. Da kad se satelitski snimi objekat i dobijete parcelu, vi proverite li ima građevinsku dozvolu, vi proverite šta se s objektom dešava i ukoliko nemate za taj objekat nikakav podatak, proverite da je on faktički bespravan, da nigde ništa nije prijavljeno, pretpostavljam da će se zabeležbom konstatovati zabrana prometa. I time kad ljudi krenu da to kupe ili da prodaju, oni neće moći takav ugovor da overe. I to će biti načini da se ipak to spreči uz, ja mislim, ideju da se svi gradski organi, vodovod, distribucija i tako dalje, ja mislim da već postoje ozbiljna obaveštenja i ozbiljna upozorenja da je zabranjeno takve objekte priključiti, bilo na struju, na kanalizaciju i tako dalje, jer zapravo ta bespravna gradnja je ono što izbija pare iz džepa za sva ona ulaganja koja odatle idu. Koliko ja znam, to ide u škole, bolnice, infrastrukture i zaista jeste teško da se to možda tako brzo reši, ali je sigurno ideja da se reši i da se na taj način ipak spreči taj ogroman odliv novca. Ima neko na telefonskoj vezi, da čujemo šta kažu gledalci. Dobro jutro, poštovanje. Ej, dobar dan, poštovanje, ovde Radoslavka sa Banog Brda. Poštovanje. Nisam se na vreme uključila i tema je zanimljiva za mene, pa pozdravljam tebi i tvoju gošću. Hvala. A pitanje bi bilo, čula sam sad decidno da
objekti koji su u postupku legalizacije ne smeju da se ruše. Ja sam imala dva lokala. To je bila jedna celina, tako sam kupila da je dozideno bilo. Je deo priključena zakonski na mrežu, elektromrežu, znači trofa za struja, sve je vodovod, šaktovi, sve je bilo, znači jedan deo je bilo normalno izgrađeno, a ono što je bilo dozidano, ja sam to tako kupila. I u postupku legalizacije su me porušili, to je činilo jednu celinu, nisam mogla da se odbranim, a čula sam sinoć na televiziji jednog sudiju pametnog čovjeka i čestito koji je rekao, mnogo je teško običnom građaninu da se odbrani kad mu se država navali na pleća. Ja posjedujem uverenje još uvek da je postupak za legalizaciju u toku, a mene su porušili pre izvesni broj godina. A što je još i najgore, i dalje me terete, odneli su vodomere, sudim se sa vodovodom, traže da plaćam vodu za 17. godinu, a ja ne mogu da se odbranim od ove surove države i umorna sam da sam mlađa pobegla bi glavom bez obzira, vas pozdravljam. I molim za odgovor. Hvala što ste se javili. Da, žao mi je što kažu da počnemo sa ovakvom situacijom, sa damom kojoj se to desilo. Pa, znate šta, ja sad ne znam razlog i način kako je došlo do rušenja tog dozidanog dela koji verovatno nije imao građevinsku dozvolu, ja pretpostavljam. E sad, ukoliko vi predate u postupku legalizacije, ja nisam do sad imala da su objekti rušeni, sem kada vi dobijete da je odbijena legalizacija i da dalje niste krenuli upravni postupak kao što nam sad ovaj zakon daje. Dobro, ili imate pravo dva puta da tražite dozvolu ili ne? Kada vas jednom odbiju, dobro. Nemate pravo, to su takozvane kao res judicata, odnosno završene stvari. Sad, ljudi su pokušavali, dešavalo se da traže tako što kao nešto promene, ali zapravo vrlo često se to dešava. Ja ne znam da li se često dešavalo, ali se dešavalo. Međutim, ne možete iz razloga što su to takozvane konačne odluke, odluke koje kao konačne vam daju šansu za taj upravni postupak. E sad će se i to promeniti, koliko sam ja shvatila, pa će konačnost biti dovoljna za rušenje. Sve je to ideja da ljudi u startu ne krenu sa tim da nešto rade nezakonito. Ja kažem, smijem se jednuću malu digresiju na skijenju sa decom. Ja sam u startu, kupujući ove ski pasove, rekla da imaju manje godina. Niko nije u Austriji zvao da proveri, verujte mi. I kad smo krenuli, oni kaže, jo mama, pa normalno, oni ljudi veruju što ne polaze od takve ideje. Eto, hoću da vam kažem od čega ja polazim, ne gradim bespravno, ali eto. Mislim da je tu ideja da se ne ide na ideju bespravne gradnje kad krećete, nego da idete na ideju da vam pomognu za 28 dana, kao što kažu, da će se dobijati građevinske dozvole, da će verovatno i te takse i to biti prilagođenije nego sada. Jer vi kad krenete u gradnju, vi krećete naravno u ideju profita. Sad ne možete sve da zadržite, a baš ništa da ne platite državi, ide od toga taj novac ne ide za nešto što je neophodno. Mislim da je to cilj. Sad što se tiče gospođe, zaista mi je žao. Priznajem da možda ne umem sad pametno da je dam savjet, ideju. Nadam se da ljudi ne misle tako i ne žele da iz ove države odu. Ja bar nemam takvu ideju ni za sebe ni za decu, ali dešava se često da možda neke stvari idu nekim putem koji mi ne želimo. Dešava se da možda u pravom trenutku ljudi se i ne obrate nekome ko zna. Ne mislim samo advokatima, tu su razne i druge inženjeri i građevinski koji rade projekte i tako dalje. Moguće, u krajnjem slučaju opštine su bile dosta korektne, bar iz nekog mog iskustva, i možda u pravom trenutku ne krenu onim putem koji bi možda i odložio, možda i na neki drugi način. Drugo, veliki problem kad nešto kupujete. Ipak kupujete ono što je u katastru upisano i kvadraturu koja tu piše. To što vi kupite 500 kvadrata, a uknjiženo je, na primjer, ne znam, 120, naravno da imate problem sa ostalih 380. To je lutrija, ali tako? Šta će dalje dogoditi? I vi sad morate biti svesni, ako to nije u postupku legalizacije, vi ste u problemu. Ako jeste, opet nema izvesnosti da pošto poto to mora da se legalizuje. Tako da mislim da se dešava i kod toga da ljudi ili naslede ili kupe jedan broj kvadrata za cenu tih kvadrata, a zapravo dobiju mnogo više. E, onda postao kreće problem. Mislim da malo moramo budemo i svesni i realni, bez obzira što svi mi želimo naravno da za manje dobijemo više. To je normalno, to je u ljudskoj prirodi. Ali mislim da je važno kad krećete uopšte u tu ideju kupovine. Ja mislim da je ipak dobro posavetovati se s nekim. Opet kažem, ne moram da navijam da to budu advokati, ali ima ljudi koji imaju iskustva. Čak sada i notari su vrlo korektni. Oni upravo i daju, da kažemo, svoj zadnji pečat na tako nešto. Tu su da vam to pogledaju. Sad je lakše, neće ni da vam overe nešto što ne može. Ali mislim da je važ
važno se pripremite, jer nije sve jedno, nema veze, imam par, ću ja kupim. E, kad kupite i kad dođete u problem, mislim da obratite advokatu. Šta sad tu mnogo može se uradi i promeni? Dobro, ako sam dobro razumela iz čitave vaše priče, dakle, potpuno je nesigurno kupovati neki objekat koji je u procesu legalizacije. Pa, sad to deluje malo ovako da ja kažem, znate kako, definitivno morate biti svesni da je on u postupku. Vi možete proveriti, taj sekretarijat je tu vrlo korektan, vi možete proveriti šta od podataka, drugo postoje, naravno i agencije, postoje advokati, postoje ljudi koji se time bave, koji mogu da odu i da provere pod tim brojem u postupku legalizacije taj i taj objekat. Da se vidi šta je problem, da li je problem, da li je to samo vremenski problem i šta je predato dokumentacije. To šta je predato dokumentacije vam je već dovoljan pokazatelj da li će se nešto legalizati ili neće. Ukoliko ste vi samo zahtev podnijeli, ništa drugo, onda je potrebno vidjeti da li može da se pribavi dokumentacija koja je neophodna da bi se objekat legalizovao. Tu je uvek važan onaj imovinski, onaj svojinski moment koji mora biti raščišćen da biste u nešto krenuli. Pa onda krećete sa projektom, sa tim geodetskim snimcima i tako dalje, zato postoje agencije koje rade dosta dobro i tako. Mislim da je važno da opet napravite neku vrstu provere toga što kupujete. Ne kažem, puno se objekata i stanova prodaje koji su u postupku legalizacije. Najnormalnije ljudi kupuju, proverili su dokumentaciju, praktično vreme, samo pitanje. I cena kvadrata nije ista kada kupujete, da. Tako da nisam ja protiv kupovine, ali opet proverite, jer ne znači da samo zato što je u postupku to je sve završeno i bit će u redu. To je kao kad neko dođe i kaže, znači šta, imam sve papire, tužim, hoću sigurno uspeti. Najnekorektnije je da kažem, a naravno, to je najmanji problem. Znači, ne možete takvu garanciju davati dok ipak u nešto ne krenete, ne proverite, ne vidite, pa onda možete reći s nekom izvesnošću da ili ne. Ali ne, normalno kupuju se ti objekti, odnosno, izvinjam se, više nekretnine nego objekti. I mislim da nema razloga da se ne kupuju i da ne budu u prometu, nego je samo neophodno izvršiti proveru vezanu za dokumentaciju koja se u predmetu sekretarijatu nalazi. Da sada, uprko s tim praktičnim savjetima, proverite šta kupujete, nakon toga odlučite hoćete li kupiti ili ne, i uprko s donošenju novog zakona koji treba da donese neke boljitke, divlje gradnje nikad više. To niču zgrade, niču nadgradnje ili kako se već tačno zove. Sada šta to znači? To znači da smo toliko negde ohrabreni da može tu nešto da se provuče ovako, onako ili... Pa ja kažem, mi smo takav, malo je to nama negde i mentalitet. Završit će mi nekako. Evo ja prva, znači ja prva kažem, dobro, daj da probamo, mislim, evo vam ko sa ovim mojom idejom kako da uštedim. I mislim da je to nešto što nas je do sada ohrabrivalo, ali je to možda nekako prolazilo. Imam utisak da je ideja ovog novog zakona, ove izmene zakona o zakonjenju, upravo u tom pravcu, da se borimo protiv bespravne gradnje, koja, što kažu, je pravo zlo u našem društvu, jer je način odlivanja novca upravo tu prisutan mnogo, mnogo. Mislim da ljudima treba predočiti da nije to neka pošast dobiti građevinsku dozvolu i krenuti bez problema. Jer bespravna gradnja je sigurno oduzimala tim ljudima novac na drugi način da bi do nečeg došli. Oni su morali da se priključe i na vodovod i na kanalizaciju i na elektrodistribuciju i da reši problem priključaka. To je sigurno odlazio novac za bespravno priključivanje. Nisu mogli bez nekoga nečega. Mislim da je možda... Jednostavnije mnogo. Pa jednostavnije, da. I onda ste stalno u strahu da vam to u nekom trenutku neko, kako kažu, ne vidi, ajde da ne kažem ove druge izraze, i da dođete do toga da se sad to podvede prvo krivično delo, a drugo da vam neko skine priključak i da sav novac koji ste dali zapravo ste dali za džabe. I plus imate krivičnu odgovornost. Kad sve to pogledate, mislim da je mirniji san i prosto, bez obzira na možda skuplje stvari, ali ćete na mirni način doći opet do tog profita zbog koga sve to radite. Tako da, ako sad dobijemo ovu situaciju satelitski sve snimi, ako dobijemo brzinu izdavanja građevinskih dozvola, da kažemo ovaj tehnološki napredak gde ćete imati sve te građevinske dozvole faktički u tom sistemu da kad ukucate u kompjuter vama izlaze, ne vidim zašto ne biste krenuli zakonitim, a ne nezakonitim. Mislim da je birokratski onaj moment skupljanja papira, čekanja, šalteri, da je to ljude često odvraćalo, jer nisu imali vremena, a novac koji su uložili, možda uzimali iz banaka kamate i tako pod kamatu i tako dalje, da su brzo morali da okrenu novac da bi vratili, da bi mogli da žive i da zarade. Ako se ta cela procedura dobijanja građevinske dozvole i davanja mogućnosti ljudima da ono što rade mogu i da prometuju, ja verujem da će im to dati motiv da ne želimo sad svi da radimo nezakonito. Jer ako pogledate ove evropske države koje, ajde da kažemo, možda u nekim delovima su brže u Evropi i zapadnoj uveli sve te zakone. Razlog tome je verovatno bila činjenica da oni i na taj način lepo zarade.
Jer ipak nam je to motiv, šta god da radimo, imamo neki motiv i cilj zašto to radimo. Pretpostavljam da će i ovdje brzina dobijanja dokumenata, rešavanja i smanjenja broja papira koji se traže, doprineti želji da ljudi rade zakonito. A da ne pričamo o bezbednosti samih tih objekata. Jer svi ovi nelegalni objekti, bespravno podignuti objekti, ja apsolutno ne verujem da prolaze svu onu vrstu kontrole koja je potrebna, vezano za statiku, za ne znam, struju, za sve ono što sutra ljudima koji kupe taj stan garantuje jedan bezbedan život i zadovoljstvo u tom stanu. Što je negde i najvažnije od svega. Ja mislim da je to prioritet. Ja sam ga to sad stavila možda na kraju izlaganja, ali eto, prioritet je i to. Tako da kad sve to pogledamo, mislim da bez obzira na želju za novcem i velikom i brzom zaradom, ipak je važno razmisliti o svim ovim drugim faktorima koji vam daju jedan duži period zadovoljstva u toj zaradi koju ostvarite. Jeste, ali evo nikad više investitora. Sada kad pogledate svako ko dođe do nekog novca, odmah prvo što... jeste u gradnju. Pa se najbrže okreću novac, da kažu da se tu najbrže okreće, da se najviše zarađuje, jer je velika razlika u tom uloženom ili prodatom. Ili kada ne znate šta ćete sa novcem, kako da ga zadržite ili... Ja nisam parametar za to. Dobro. Da ne znam šta ću, ali kad ga imam, kad ga nemam, onda opet ne znam šta ću. Ali iskreno vam kaže, verovatno je to. Zgrade ne zidate, ne. Ne. Ja sam jedan kolega iz Slada, kaže, znate, mi nemamo ni kafiće, ni zgrade, ni ništa, moramo se bavimo ovim što znamo. Dobro, ja uvijek podržavam i ljude koji umeju da rade pored ovog posla još nešto, zašto da ne, ako se to dobro radi. Svako od nas voli da uživaju u nekom svom restoranu, u svom kafiću, da ima neki svoj butik, ali to treba i znati raditi. Mislim da nije lako. Mi volimo malo i da znamo i da krećemo i da glumimo i da kuvamo i svašta nešto i drugima da to prodajemo, ali... Možda je dobro držati se ovog što mislimo da znamo. Da, i treba napomenuti ko ne plati na mostu, kada plati na ćupriji. Da, to je ovo što vi lepo kažete zašto. Znači, u nekom trenutku dođu do ozbiljnog problema, dođu do krivičnih postupaka, dođu do toga da su tim ljudima isključeni priključci za struju, da nemaju vodu, dođu do toga da neke stvari ljudi ne mogu da se uknjiže na tim stanovima ili im fale papiri, onda traže pare nazad, onda tuže te od kojih su kupili. Ja lično mislim da će mnogo mirnije sami da prolazi bolje da se osjećaju ako u startu krenu da pribavljaju dokumenta koji im daju šansu za legalnu gradnju. Sad, verovatno je tu zarada nešto malo manja, pretpostavljam, ali definitivno je dobro, jer ste na taj način, plativši državi, doprineli da sutra deca sede u nekim boljim školama, vrtićima, da ne pričamo, ne daj Bože, aparatima i bolnicama. Tako da, možda treba gledati malo i budimo ljudi. Nažalost, malo se razmišlja o tome kada neko krene da pravi neki projekat i tako dalje. Izgubili smo malo taj osjećaj. Ne razmišlja baš o tome gde ide taj novac koji on treba da uplati. Pa, ja mislim da je svima nama neophodno da shvatimo da, ako jačamo, sa svežemo što je propagande priče, ali definitivno jaka država je ono što treba svima da nam bude cilj, jer na taj način ćemo i mi svakako i za naše buduće generacije bolje živeti, ali imam utisak da ja počeću polazeći od sebe i često ta vrsta sebičnosti ja sad, meni, moje, iako ja koja treba troje dece da razmišljam, ponekad imam utisak da uopšte ne, što kaže moj sin, ne dobacujem baš daleko, ali trebali bi, jer ovaj zakon mislim da nas malo uvodi u to. Bilo bi dobro da ga i tako doživimo, ne samo je sad će da nas spreče ovo, je sad će oni nama da uzmu pare, sad će oni... Imamo stalno taj osjećaj negdje drugdje neko uzima pare, ali mislim da je dobro da malo razmišljamo i pozitivno i da vidimo što će pozitivno taj zakon da nam donese i te promjene, pa ako ne promenit ćemo i to. Ima neko na telefonskoj vezi, dobro jutro, poštovanje. Halo, ja se izvinjam, ja sam bila malo preuključena. Ako nije problem, nisam zadovoljna odgovorom. Dobro. Možda ja nisam to dobro pojasnila. Dobro. Ja sam kompletno proceduru su ispoštovala. Ja sam, dozidano je bilo 10 kvadrata. Dobro. A sve skupa, oba lokacića su bila 30. Dobro. Znači, sve je legalno bilo, ja sam podnela zahtev i podnela sam kompletnu dokumentaciju. Gospodin Tillinger u gradskom sekretarijatu za urbanizam, mislim da je to, ja sam bila kod njega, on je meni rekao, tužite, ovo nisu smeli da urade. U postupku legalizacije ja sam podnela zahtev da se to, taj mali deo, da ispoštujem zakon. E, dobro. Lokali koji su bili, ja sam pre nego što kupila, provela u opštini Čukarica, u sekretarijatu za urbanizam, rekli su mi, može, podnesite ovo što je dozideno za postupak legalizacije, ako legalizuju, ako ne, morat ćete taj deo da porušite, ja sam to prihvatila. Sada nam je jasno. Evo, dobro. Znam da biste mogli svako o svom problemu može da priča, nažalost, jako dugo, ali evo, sada je mnogo jasnije.
Pa, da vam kažem, ja koliko shvatam, ukoliko ta neka nezakonitost postoji, iako je gospođa zaista sve podnela i bila u postupku legalizacije, imala potvrdu da je taj dograđeni deo u postupku legalizacije. A objekat srušen? A objekat srušen, definitivno treba da tuži, naravno, i da traži naknadu štete za sve ono što je urađeno, ukoliko je to tako. Ja sad razlog rešenja u kome piše zašto se ruši, priznajem da ne znam, ne vidim, pa moguće ću dati pogrešan odgovor, stvarno ne znam, ali definitivno, ukoliko ste vi celu proceduru ispoštovali, ukoliko ste vi uradili po zakonu i predali, ja zaista ne znam ko je razlog rušenja i šta se desio. Naravno da postoji zahtev za poništaj tog rešenja, naravno da postoje pravni lekovi koje je trebalo uložiti i svakako treba reagovati na nezakonitu stvar koja se dešava. Ne kažem da se to ne dešava, sigurno se dešava, ali definitivno ne treba se onda zadržati na tome. Treba tražiti rešenje i u takvom nezakonitom postupanju i videti ko je naravno doprineo da se gospođi poruči nešto što je bilo u postupku legalizacije. To je jedino što mogu da kažem. Nadam se da je gospođa u tu vrstu tužbi i postupaka poništaja ili već ovih pravnih lekova koje je mogla da iskoristi, iskoristila. Ja se nadam da jeste, jer bi to bilo greota, naravno da nije i sad bi bilo kasno da u to kreće su rokovi i verovatno prošli. Jasno. Sa čije strane ide nalog za rušenje nekog objekta? Pa ja pretpostavljam da je nalog za rušenje objekta došao od strane, napominje gospođa opštinu Čukarice, koliko sam. Ja pretpostavljam da je građevinska inspekcija izašla na teren, donela zapisnik rešenja i da je na kraju opštinski organ donao rešenje o rušenju i da je gospođa na to rešenje imala pravo da uloži pravni lek. Nakon toga, kao konačno rešenje, ima pravo na upravni postupak. Ja ne znam sad šta je od toga urađeno. Dobro, ako smo svedoci nelegalne gradnje, često se gledaoci javljaju pa kažu evo ovde kod mene komšija dozidao, ne znam, ovo ili ono i tako dalje, takvih primjera je mnogo. Treba da obavestimo, je li tako? Ili ne treba? Pa pazite, ja sam... Da li da gledamo u komšinu dvorište? Da li da gledamo u komšinu dvorište? Pa, znate šta, sad je to onako jedno pitanje koje definitivno, ako gledamo neku vrstu bezbednosti, svakako da je dobro da nekoga obavestimo. Jer sve to što se radi na divlje, opet vratimo se na onu prethodnu našu priču, jeste vrlo nebezbedno sa raznog stanovišta, od statike, od struje, od vode, od svega ostalog, jer svi ti dodaci i da kažemo novo izgrađeni delovi ili čak čitavi objekti izuzetno mnogo opterećuju postojeće vodovod, kanalizaciju, struju ili kako već, zašto sve već to potrebno. Da ne pričam i o parking mestima i o svemu tome što se... Tako da, s jedne strane, zbog bezbednosti i tih što grade i ovih koji su pored njih, verovatno bi bilo dobro da se obavesti. A sa druge strane, kad počnete sa takvim načinom razmišljanja, onda ovako moralno, ako vi i ja gledamo, ja stanujem pored vas, ne znam šta da kažem, ali definitivno opet ona ista ideja. Moramo nekako da izbijemo sebi iz glave potrebu da u startu krećemo da nešto bespravno radimo. Mislim da je to glavni motiv i ovog zakona. Olakšati proceduru dobijanja papira da to što ste krenuli da radite, radite po zakonu. Uradite bezbedno i nemate problem. I niko nema potrebe da gleda u vaše dvorište i niko nema potrebe da vam bude neprijatelj zato što je nešto prijavio. Jer imate veliki broj slučajeva da su ljudi tako na taj način izazvali izuzetno velike i štetu i doveli ljude u ozbiljnu opasnost. Se desi da preseku kablove, desi se da se nešto zapali, desi se da se priključe upravo na nelegalan način, pa da je način na koji su se priključili vrlo opasan. Imam utisak da se o tome apsolutno ne razmišlja. Važno je samo brzo uraditi, niko da ne vidi, se ne plati i to je to. A kasnije ta šteta bude 5 puta veća umjesto da se dobije papir. Da, ta želja za lakom zaradom, brzom, nije laka, ali je brza zarada. To nekada može i da nas košta. Bez ideje da može da bude posljedica. Kao da apsolutno neće nikakvih posljedica. Desi se, znate što je, desi se. Desi se. Ali iskreno da vam kažem, uvek ima ovih drugih loših primjera gde su štete koje su nastale bile čak takve da su, nadi Bože, bili ugroženi ljudski životi, što stvarno nema cena. I što ne može da bude opravdano ni nikako, nikakvim ni parama, ni idejom, ni motivom. Jovanka, kada sklapam kupoprodajni ugovor, šta je ono što ja kao klijent koji dođe kod advokata treba prvo da znam? Da. Hajde krenemo na kod najosnovnijih. Prvo poneste pare. Dobro, to se podrazumeva kad je tako da advokatom ne možete praznih ruku. Da vam kažem, može ga čokolada nije. Da, dobro. Pa najvažnije je definitivno, opet se vraćamo i onda kažemo šta ste doneli od papira, tako, da li ste vi proverili kakva je tu svojinska situacija. Ono što daje prednost sada jeste to što kad se kupuju nekretnine koje su uknjižene, onda je najjednostavniji način dobijanje svežeg, da kažem, ono 24 sata vlasnički list u kome se vidi ko je vlasnik tog objekta ili tog stana ili te garaže ili kuće koju kupujete, te nekretnine.
i tačno se vidi površina koja je uknjižena, vidi se ko je vlasnik i da li ima neki teret ili nema. Nakon toga, taj prvi papir koji pogledamo je vlasnički list, to ja kažem, ja volim ovaj ne stariji od par dana, jer definitivno izmene mogu da se dese i onda ono što je pre godinu dana bilo nije ta situacija koja je sad u momentu kad vi kupujete. Osim tog momenta, važan je i ugovor na osnovu koga je prodavac stekao vlasništvo. Da li je to ugovor kojim je on prethodno kupoprodaju imao, ili je to ostavinsko rešenje, ili je to ugovor o poklonu, ili je ugovor o doživotnom izdržavanju, zašto? Da biste na tom ugovoru takođe videli da li je prvo ostavinsko rešenje pravosnažno, odnosno da li je na ostalim ugovorima pa i tom plaćen porez. Takođe, osim toga, ono što mi obično tu tražimo je pitanje da li prodavac koji prodaje nekretninu je u braku ili nije, obzirom da ono što je kupljeno u braku se smatra zajedničkom imovinom supružnika i postoji ta pretpostavka zajedničkog sticanja. I ne možete prodati bez saglasnosti, jel? I ne možete prodati bez saglasnosti, tako je. Tako da je neophodno da se pribavi saglasnost, odnosno može posebnom izjavom da supruga ili suprug da je saglasan. To neko mora da overi? Da, overava notar. A možete i u samom ugovoru, onda ste kao uštedili malo tu taksu, sad notare i ovo ne vole, ali to je to. Dobro, dajte neki praktičan savjet kako malo i da uštedimo. Može kroz ugovor po prodaju da se u nekom članova stavi da je supruga saglasna sa prodajom ili suprug obzirom da je nekretnina stečena u braku i da ista, odnosno da je saglasna sa prodajom iako je stečena u braku, eto to. E sad, obično mi nekad savjetujemo da se ta saglasnost uradi posebno, jer se tu dodaje i da supruga ne potražuje ništa po tom osnovu i tako dalje. To je kod ovih situacija gde su često supružnici prethodno se razveli, ostala je ta nekretnina i oni su to rešili, jer sad jedan od njih hoće da proda, pa je važno da ima saglasnost. Imamo i situacije u kojima suprug ili supruga ne daju saglasnost. Onda ste u ozbiljnom problemu i obično mi savjetujemo, ajte da napišemo neki dopis, da je zamolimo, dajte da rešimo ako možemo u krajnjem slučaju i nekim obligaciono-pravnom radnjom, nekom isplatom ukoliko je potrebno. Ukoliko tu ništa ne možemo, onda imamo naravno problem, moramo da tužimo. Gde je taj tužbeni zahtev u suštini vezan da se utvrdi da je to posebna imovina supruga i da praktično će sud kroz presudu faktički dati tu saglasnost koja će poslužiti kod notara sutra za overu. Ali to se onda gubi vreme, jel? Tu se gubi vreme, gubi se novac, ide se na sud i tako dalje, ali imamo tih situacija u zadnje vreme čak i za manje nekretnine, čak i za neka, da kažemo, podrume, garaže i tako. Dešava se da ljudi, nažalost, tu situaciju ne reše na vreme i dođu u to. I ono što tražimo, odnosno ne tražimo, nego prosto dajemo kao savjet, jeste da se pribave dokazi o plaćenom porezu na imovinu i da se dostave dokazi da je do dana prometovanja izmireno su svi računi, potvrde možete dobiti od infostana, elektrodistribucije, poslednji račun telefonski i tako dalje. Eto, to su neke stvari ovako koje mislim da je važno, da svako ko krene u tu ideju da kupi, da vodi računa prvenstveno o vlasničkom listu u kome vam piše kvadratura koju kupujete. Jer dešava se da stan, ovo što smo pričali, ima 100 kvadrata, ali je uknjiženo 80. Ovih 20, moguće da je u postupku legalizacije, možda je po onom nekom starom građeno, pa i nije. Ali sad, kad sutra vi budete prometovali, takođe neko će vas upozoriti da mu prodajete 80, a ne 100, bez obzira što ste vi izmerili i imate u kući 100 kvadrata. Tako da, važno da budemo realni, svesni šta kupujemo i prihvatamo tu cenu. Jer moguće da će ta cena biti nešto veća u odnosu na 80 kvadrata. Da ćete, na primjer, platiti kao 87, ali ste svesni da je uknjiženo 80. Ja, ovakav, to je negde velika ušteda ako je uknjiženo 80 kvadrata umjesto 100, tih 20 kvadrata, to neka, Bog zna kako... Pa znate gde se desi? Desi se kod onih stanova koji su faktički kao neka vrsta dupleksa. Pa imate, da kažemo, taj gornji deo koji je onako lep romantičan, koji iz filmova. Ali je vrlo često taj deo nešto što nije uknjiženo, nešto što čak možda nije ni u postupku legalizacije. Nešto što ćete vi za svoju porodicu, koja daj Bože da je to brojna, koristiti. I to će vam biti i tekakva ušteda. Ste praktično dobili, da kažemo, još jednu jedinicu koju niste platili. Ali ćete vjerojatno nešto više platiti u odnosu na tih 80 ili već koliko kvadrata. Ali ste svesni da to nije kvadratura kojom ćete sutra vi prometovati i dobiti cenu za 100. Možda ćete vi drugačije rešiti, možda ćete vi ući u neki postupak sada, ako se uopšte uklopite u sad zakonske forme da legalizujete. Ali je bitno da budete svesni kvadrature koju kupujete. Često dobijete sada, jer su vrlo često ti stanovi prepravljani, pa su, ne znam, terase, lođe i tako dalje. Ali je to onda neka prednost koju ste dobili, ali opet ste svesni šta ste kupili.
I ja mislim da je to važno, da je taj vlasnički list zato neka vrsta lične karte kojom se identifikuje nekretnina, a onda polako krećemo sada unazad, ugovor kojim je stečeno, pa porezi, pa ovo, pa ono, pa saglasnost. Tako da vrlo često ti prodavci kad kupac dođe kod nas, kaže, gde si našao tog advokata, to je nada, vidi, uzima pare, nema druga posla. Ali mislim da je dobro da sve proverite, jer onda posle nemate problem prosto sa nekim eto stvarima koje vam se pojave i koje vam naprave ozbiljan trošak. Porezi vam naprave ozbiljan trošak ako nisu plaćeni. Da ne pričamo o neplaćenim računima ili o nekim, da kažem, drugim situacijama koje se pojave kao ozbiljan problem. A sve to tad ne razmišljate. Nego ko nema veze, ajmo sad to brzo da završimo, pa rešit će se. Ne kažem, ima ljudi koji na to pristaju, ali je korektno upozoriti ih. Oni osim našeg, da kažemo, provere kod nas, imaju kasnije i tu vrstu provere i upozorenja i kod notara, koji čak vrlo korektno u onom delu koji služi za ta upozorenja i preporuke i često navede sve te nedostatke koje ugovor ima. Ukoliko vi želite i dalje da tako nešto zaključite, upozoreni ste, ipak je onda odgovornost na vama. Koliko traje čitav taj postupak od trenutka kada ja dođem kod advokata? Vi mi kažete šta treba da pribavim, pa je li to komplikovano? Ide brzo, ja mislim da u katastru sad to nekoliko dana traje, možda se desi nekada ta gužva da se izvadi taj vlasnički list, bez obzira što vi možete već sada na kompjuteru da proverite praktično stanje te nekretnine, ali ja opet, da biste overili kod notara, morate imati vlasnički list i to je kao da neko odličite novine preko telefona ili u papiru, ali ovdje vam je vlasnički list važan i kao osnovni element overe. Tako da ja mislim da ne treba više odaj da kažemo desetak nekih 15 dana. Naravno, vi možete ući u onu varijantu da taj stan nekako obezbedite davanjem kapare, odnosno kraslično možda i potvrda da je obezbeđen time da dalje neće biti u prometu u oglasima, nego će sačekati da nešto pribavite ako je potrebno. Često su to i stanovi koji se kupuju preko, da kažem, kredita, odnosno uzimaju se krediti iz banke, pa je potrebno da se dostavi banci određena vrsta dokumentacije da bi vam odobrili. Za to vreme vi pravite predugovor, sa bankom rešavate papirologiju i tako dobijate neko vreme, ali opet prodavca niste ograničili i niste ga doveli u nezavidan položaj, je možda neki novac koji mu je potreban dat i on će sa time tražiti sebi stan dok se ovo ne završi, pa ćete onda rešiti sve do kraja. Tako da nije to dugačko i mislim da opet ne treba izbjegavati sve, proveriti. Kratko je vreme provere, a ogromno je vreme brige ako ne proveriti. Jeste istina. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Izvalite. Jel mogu da postavim neko pitanje? Možete, izvalite. Samo smanjite ton na vašem televizoru. Upravo to radim. Ja sam kupio stan pre jedno 15 godina koji je uknjižen, bio prazan i onda je konstatovano da je pre toga stan bio prodat na mesec dana, a vlasnik stana je već bio u sporu sa bivšom suprugom oko podele imovine. I taj proces je trajao. Ja sam se uključio kao umešač, neki su rekli da nisam trebao i tako dalje, da bi to zastarelo posle 10 godina. Međutim, postupak je trajao desetak godina i 2007. godine konačno apelacioni sud daje opet neku presudu u kome kaže da je prvi vlasnik dužan da uknjiži svoju bivšu suprugu na polovinu stana. To je rezime presude i od tada više bivša supruga ne podnosi nikakvu žalbu, tužbu ili ne nastavlja postupak. Moje pitanje kod prodaje stana, da li ja sada, s obzirom da evo 10 godina, 11, postupak se ne nastavlja, da li ja mogu da prodam stan, a da budući kupac ne bude izložen bilo kakvim... A jeste vi uknjiženi? Drugim, Da, uknjižen je od samog početka... Na koga? Na mene. A na vas. Dobro. Evo sada ćemo pokušati. Kažite. Znači, suprug je koji je prodavao stan uknjižen i uknjižba je prešla na mene. Dobro. Hvala što ste se javili. Da, redko, pohvalno, izuzetno da gospodin koji je vlasnik kroz katastar misli o nekom drugom. Razmišlja o potencijalnom problemu sutra budućeg kupca. Sjajno i za sve pohvale.
Pa pazite, sad je da. Ljudi gledaju, da, sjajno, šta da vam kažem. Sjajno, zaista. Sad je to jedna interesantna situacija. Ja, ako sam shvatila presudom apelacionog suda, je faktički utvrđena tekovina. Suprug je na polovini tog stana. A stanom je prometovao samo suprug, ako sam razumela. E sad, moguće da su taj gospodin i njegova supruga svoje imovinske odnose rešili. S tim što tad, pre 15 godina, kad je gospodin kupio stan, gospodin je verovatno to tad, ne verovatno, nego je overavano u sudu. I tada je tražena saglasnost za prodaju supruge. Ja priznajem, taj deo sam ispustila da pitam, ali ukoliko je tad postojala saglasnost supruge za prodaju, apsolutno, gospodin koji je kupio stan je savestan kupac u svakom smislu. Gospodin koji je kupio nije mogao ni da zna za njihove bilo kakve probleme. Dobro. Ali se i tada tražila saglasnost za promet i prosto je overa bila na neki način uslovljena time. Gospodin je savjesno kupio stan, isplatio, uknjižio se i kao vlasnik stana, budući kupac će izraditi vlasnički list i na taj način utvrditi da je gospodin vlasnik stana i da će, ja pretpostavljam da u samom vlasničkom listu sada ne postoji nikakav teret, niti upisana zabeležba postojanja neke presude ili nečega. Ukoliko to postoji, to je nešto što će možda budući kupac kao problem svakako predstaviti i na neki način vidjeti da li je to rešeno ili nije. Ja sad to ne znam. Definitivno gospodin koji je kupio stan je savestan kupac i kao savestan kupac, pogotovo ako stan nema teret, on može taj stan da prometuje, naravno. A prethodni vlasnik, odnosno prodavac, će morati da nađe način na koji će sa svojom suprugom rešiti tekovinske odnose. Ja ne znam da li je u tom predmetu koji je vođen pred apelacionim sudom, a pretpostavljam da jeste, da je tražena neka zabeležba spora, da je nešto traženo. Dakle, jedino taj moment, ukoliko u vlasničkom listu postoji, definitivno će ukazati kupcu na ovu vrstu problema. U tom slučaju se može pojaviti problem da budući kupac će strahovati od potencijalnog problema ovog stana i da ovaj stan ne bude predmet nekog izvršenja koji ta supruga pokrene, ili 10 godina rok zastare za izvršavanje neke presude. Ja ne znam kako ta presuda koju je ona dobila glasi, ali je verovatno utvrđeno da je ona vlasnica pola stana. Pretpostavljam, možda i ne, ili da je njoj potrebno da suprug isplati neki novac u smislu obligaciono-pravnog odnosa, onda tu svojinskog problema nema. E sad, ukoliko je ona utvrđeno da je vlasnica pola stana, onda je pitanje, u krajnjem slučaju, i valjanosti ugovora prethodnog prometovanja da je jedan vlasnik prodavao, a zapravo su dva. Tako da su sad to malo detalji koje ja gospodina ne bih plašila, ali vrlo dobronamerno je pitao, ali u krajnjem slučaju neka izvadi vlasnički list, neka pogleda da li ima neki teret. Tamo sve piše, jel? Tamo bi moralo da bude uvedeno da li jeste ili nije. Koliko tamo ništa nije uvedeno, on čovjek naravno prodaje nešto što je kupio, što je legalno platio, zakonito stekao i apsolutno nije on taj koji je na bilo koji način uticao na nekakvu vrstu nezakonitog prometovanja toga. E sad, sve ove detalje će znati i vidjeti ukoliko pogleda vlasnički list, a čak ako još više želi da bude uveren, jer je očigledno reč o jednom poštenom građaninu i koji želi naravno da nema problem sutra nekog čiji stan, napravo ko bude kupio njegov stan, da kroz zbirku isprava, to je ta jedna, da kažemo, mi to tako zovemo, mislim da se tako i u katastru, zbirka isprava, to je skup dokumentacije koja prati uknjižbu tog stana. To je ta lična karta tog stana. Tako da može tražiti uvid u zbirku isprava i praktično kroz tu zbirku isprava vidjeti ukoliko ga tu nešto interesuje, a sam vlasnički list će mu pokazati da li postoji teret na tom stanu ili ne. Da, eto šta se dešava, kupiti od nekoga stan i onda se pojavi neko treći. To je ovo čemu pričamo. Važno je da u momentu kupovine stana proverite da li je prodavac u braku. Dobro, ali evo kad se opečemo da vidite kako se dalje razmišljamo. Čak i da je razveden, bitno je da je taj stan, da li je stečen ili nije u vreme trajanja braka. Dobro. Zato je bitno, jer vi kroz izvod iz matične knjige rođenih prodavca vidite da li je u braku ili je razveden. Čak i ako je razveden, vi možete vidjeti da li je u odnosu na ugovor, zato je taj ugovor kojim tražimo da vidimo, osim vlasničkog lista, kažemo da vidimo ugovor kad je on stekao nekretninu, osim poreza koje smo naveli da se na ugovoru vide da li su plaćeni, i vreme sticanja nekretnine je važno, upravo zbog te saglasnosti sadašnje ili bivše supruge. Jer i bivša supruga nakon razvoda ima pravo da tuži i utvrdi svoju imovinu koja je stečena u braku. Dakle, sam moment razvoda vam nije rešio pitanje da stečenu imovinu ste završili, ne morate rešiti. Moment podnošenja tužbe za utvrđenje zajedničke imovine
odnosno dela koji pripada jednom od supružnika, se vrlo često dešava i posle razvoda. Upravo se i dešava najčešće dok su u braku. Oni ne razmišljaju o imovini zajedničkoj i posebnoj. Zato su prebrašni ugovori dobra stvar, da ne bi došli u ovu situaciju. Tako da ili se uknjiže na pola-pola, pa nemaju problem. Ali definitivno je važno da nikako ne ulazite u kupovinu stana, a da prethodno sve ovo o čemu smo pričali ne proverite. Baš da ne biste došli možda u ovu ili neku sličnu situaciju. E, kad ste već pomenuli te predbračne ugovore, imali ih danas u Srbiji? Pa ne toliko mnogo, bar mi, naša kancelarija ne radi neki veliki broj, radili smo nekoliko. Uvek se tu postavlja ono pitanje koje mi ovako emotivno pitamo, jao, pa je li moguće da jedan drugom ne veruje, ili im taj imovinski moment, a nije. Znate, ljudi ulaze sa, pogotovo ako neki malo kasnijim godinama uđe u brak, mada i mladi ljudi danas vredno stiču, ostalom nasleđuju. Definitivno, mislim da je to dobro, makoliko to deluje ovako neemotivno, surovo i ne ovo što vi, leptirići i tako. To mi više deluje za ove ljude sa zapada nekako. Jeste, deluje hladno, nije nekako svojstveno nama. Ali nas to kasnije uvede u problem. Jer vi kad u startu rešite taj imovinski moment, onda ste i verovatno ušli u brak iz emocija, niste ušli da biste ostvarili neku korist. Tako da, ako te dve stvari odvojite, ja mislim da onda ne treba da to gledamo kao nešto što je surovo. Mislim da treba gledamo kao nešto što nam neće stvoriti posle probleme da advokatima dajemo pare. Bolje da damo odmah pre braka. I da završimo i sa advokatima i sa imovinom. Da, jeftinije. Šta kaže kolega Nuša, imamo nekog na telefonske vezi. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. Alo? Izvolite, u programu ste. U vezi sam i u programu. Ja sam jedna baka koja živi u Kragujevcu. Dobro. Imala je veliki stan sa suprugom i sa sinom. Kad je preminuo suprug, prodali smo taj stan i on je dobio svoju polovinu, ja svoju. I ja sam od te svoje polovine kupila garsonjeru u zgradi za koju pride. Da je to stara zgrada koja je adaptirana, nadograđena i sl. Posle toga ja imam velike probleme sa tim stanom, jer ima, pojavila se vlaga koja mi je u sobi, u predsoblju, mislim, tu je, u zgradi je živeo i investitor koji je umeđu vremenu preminuo. Obavestila sam inspekciju građevinsku, rekli su mi da posle 8 godina zastareva i da nemam pravo da tražim obnavljanje, dozvole i sl. Tako da ja ne znam šta ću da radim. Jer kada je dolazila inspekcija građevinska, rečeno da nije izvršena hidro i termo izolacija kako treba. E sada, šta ja da radim, kome da se obratim, a ja nemam mogućnosti da ja sada to bušim u stanu, i ko će to da plati i šta ću, ne znam. Dobro, hvala što ste se javili. Nezavidna situacija svakako. Da, ozbiljan problem, posebno u situaciji u kojoj je investitor koji je to radio preminuo, ali njega su morali da naslede i porodice. Oni se pojavljuju kao njegovi sledbenici za onu vrstu, da kažemo, odgovornosti koja tu postoji. E sad, ako je to zgrada sa više stanova, onda ja pretpostavljam da je problem i ostalih stanara, nije samo gospođa. Ako sam razumela, ovaj stan je, čitava zgrada je stara gradnja, a ovaj stan je nešto adaptiran i da, ovaj stan. E se, tu je naravno ozbiljan problem što kad vi kupite taj stan, vi u trenutku ne možete sve te, da kažemo, mane skrivene da vidite. Definitivno prodavcu se gospođa vjerojatno obraćala, ali on na to pretpostavljam da nije reagovao, a opet s druge strane neophodan je taj zapisnik kojim je konstatovan problem. Naravno, ja lično mislim da jedini put jeste taj da se gospođa obrati prodavcu od koga je kupila, a onda zajedno naslednicima investitora i da naravno svoja prava mogu da ostvare u odnosu na njih, jer oni su ti koji su gradili, odnosno prodavac, ako je investitor i prodao, onda je tu možda i lakše, jer porodica investitora je, nažalost, osim dobiti, morala da nasledi i probleme potencijalne, dobro. I oni su, da kažemo, aktivno legitimisani za, ne daj Bože, tu tuženu stranu.
E sad, rokovi, naravno, sudski definitivno traju, idu, ali taj rok naknade štete je 10 godina. Dakle, za posljednjih 10 gospođa može da tuži za štetu, tako što će po meni možda izvesti, ako naravno može i u situacije da obezbedite dokaze time što će veštak građevinske struke koga angažuje joj utvrditi sve te nedostatke i probleme koje stan ima. A prethodno gospođa vidjeti, naravno, ako može da dođe do podataka, a može po imenu i prezimenu kroz ove sudove osnovne u Beogradu, može da se vidi ako je sprovedena ostavina, ko su naslednici, da bi gospođa mogla onda da njih na neki način označi. Dakle, naslednici su prava adresa, odnosno, jedina pa možda. Ja ne vidim na koji trenutku. Drugi način i kome da se obrati ozbiljno, obzirom da je reč o takvoj situaciji koja, nažalost, jel, grad opet ne može u tom smislu da reaguje i da rešava te probleme. Oni mogu da konstatuju šta se desilo i mogu da naprave zapisnike u čemu je problem. Ali to su prvo posljedice te vrste gradnje gde vi niste odradili, eto, do te hidroizolacije nismo ni stigli, bavili smo se ovim drugim stvarima, ali to je to isto jedan od stvari koja se dešava u takvoj vrsti nedovoljne kontrole, ali mislim da gospođa ipak mora neki put da nađe i da ne smemo da kažemo da je takva stvar bezizlazna nikako, ali je možda put malo teži, posebno u ovoj situaciji da je nažalost preminuo investitor i da vi sad faktički morate da jurite ove naslednike sledeće koji su to radili. Moguće da je to i firma koja je radila, pa će gospođa preko APR-a videti ko je sad odgovorno lice u toj firmi, kako bi u odnosu na njih istakla svoje zahteve, podnela u krajnjem slučaju neku krivičnu prijavu i tako dalje. Mislim da mora da se reaguje, tamo posla da nešto što je plaćeno vam zapravo predstavlja problem u životu i da ne možete normalan život da ostvarite. To su sve stvari sa kojima se, nažalost, suočavate. Mi kao advokati priznajem, nismo dovoljno kompetentni da možemo da pomognemo kod kupovine stanova vezano za te probleme, ali ono što je to ljude ponekad savjetujemo, iako je to ni to možda nije uvek merilo, ozbiljnu pažnju čovjek mora da obrati kad kupuje prizemlje i kad kupuje potkrovlje i kad kupuje nadogradnju. Verovatno i taj savjet dobro date, ljudi to i sami znaju. E sad, da li vi možete, kao kad kupujete stari auto, dovedete majstora, pa vam on malo pogleda, neko ko se razume, neko ko možda može da vidi da li je nešto ofarbano, da li je nešto zamazano, da li je prošlo nešto urađeno sa čime ćete imati problem. To je ono u WC-ima kod, ne znam, kanalizacionih delova, kod, ne znam, vodokrutlić. Mislim, su to sve stvari na koje stvarno čovjek mora da obrati pažnju, bez obzira na oduševljenje cenom, kvadratom, pozicijom. Imamo neko na telefonskoj vezi, hajde da ispoštujemo gledalce. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Izvolite. Dobro jutro. Dobro jutro. Moj suprug ima problema sa uknjiženjem stana. Vodi sudski spor sa braćom 35 godina oko dela kuće. Dobro. Jel mogu da nastavim? Da, da. Možete, pričajte slobodno zato što vas mi čujem. Oko dela kuće koji je zajednički radio sa braćom. Evo, 35 godina ne možemo da uđemo u svoj deo. Iako smo pre 10 godina dobili izvršnu i pravosnažnu presudu da je jednosoban stan i garaža naše vlasništvo. Pokušali smo odmah da vršimo ozakonjenje, odnosno da legalizujemo to, iako nije bilo potrebe, ali morali smo to da uradimo. I evo, do današnjeg dana mi ne možemo da legalizujemo. Osporavaju braća koji su zauzeli taj naš deo i koji su se uselili i preko svojih advokata osporavaju da mi uopšte možemo da koristimo taj naš deo. Evo, još ne možemo da uđemo. Pored te izvršne presude i pravosnažne da je to naše, mi moramo da nove postupke da podnosimo, pa smo dobili još jednu izvršnu presudu. Međutim, iz toga ne možemo da uđemo u naš deo. Šta je pitanje? Hajde, malo jeste kompleksan slučaj da bismo uspeli da vam odgovorimo za dva minuta koliko nam je ostalo. Pitanje je zašto u opštini Voždovac građevinski inspektor naložio da se naš deo poruši, iako nema potrebe, i sad to još više otežava situaciju da mi uđemo u naš deo i da to koristimo. Jesam, biću brza. Pa neophodno je u sekretarijatu za legalizaciju izvaditi potvrdu da je taj deo koji su ljudi dobili pravosnažnom presudom u postupku legalizacije, ako sam dobro razumela.
To je potvrda koja apsolutno inspektor u Voždovcu treba da bude osnov da taj deo ne može da se ruši. Naravno, bitno je da se identifikuje da je upravo taj deo predat za legalizaciju, odnosno da je i taj deo u postupku legalizacije. Se često ta neidentifikacija napravi kao problem i onda se desi da se ruši nešto što jeste u postupku, ali se ne vidi da jeste. Dakle, neophodno je da možda ti veštači građevinske ili već geometri, već zavisi ko je potreban, gospođi, da se tačno utvrdi identifikacija i da se vidi je li taj postupak, je li taj objekat ili nekretnina predat za legalizaciju, ako jeste, da se naravno na taj način dostavi inspektoru i tu nema rušenja. A što se tiče pravosnažne presude kojim je utvrđeno da su vlasnici, verovatno je neophodno da i možda ljudi imaju i tu presudu za iseljenje, a onda bez problema sada izvršitelji, gde imamo i naravno sudski, a i privatne izvršitelje, vrlo korektne, ovako razne su, kažu, priče, ali definitivno oni rade svoj posao vrlo ozbiljno, da apsolutno taj prvi postupak izvršenja se sprovodi, možda bude teže, možda mora policija, mora se angažuje hitna pomoć, bravari, svašta nešto se desi u tim, da kažemo, nekim neprimerenim momentima, ali definitivno ukoliko imaju pravosnažnu presudu, ukoliko imaju i tu presudu za iseljenje, ja ne vidim zašto izvršitelji ne bi mogli da ih usele u deo koji njima pripada. To je jedan segment priče, ova legalizacija je drugi, ali definitivno kroz sekretarija će doći do potvrde, identifikacije da je to u postupku, pa to predati opštini Voždovac, a svoje pravo preko izvršitelja sprovesti i ući u deo. Jer samo utvrđenje da sam ja vlasnik stola vam često ne daje mogućnost i da sednem za sto. Nekad, nažalost, treba i dodatak. A to je to da vas iselim sa stolice, a ja da sednem. E, ponekad, pa neću nikako, da ja bi voljela možda, ali nikako. Ali dobro, tako da to bi bilo za izvršitelje dovoljno, ali vas ne bi nikada odatle sklonili, tako da ću ja doći povremeno. Nemojte dva puta kažiti. Šalimo se malo, ali eto, hvala vam u ime svih naših gledalaca što ste odgovorili na sva pitanja i hvala vam što ste došli. Hvala vam mnogo. Poštovani gledalci, nastavljamo dalje. U nastavku emisije slede najvažnije vesti zemlje i sveta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan. Ostanite uz program Naše Balkan televizije.